Pre svega želim da kažem kroz jedan kratak izveštaj šta smo to sve mi, odnosno šta smo to sve u Vojvodini, pre svega mislim na moje saradnike u protekle 4 godine radili, ne bili Srbe koji žive u zemljama koje ste nabrojali, osnažili, ohrabrili, finansijski i tehnički pomogli i na taj način čini mi se bolje i povezali sa maticom. Pre svega, doneli smo, kada je reč o Republici Srpskoj, jedan strateški dokument koji je povezao Vojvodinu i Republiku Srpsku. Potpisali smo sporazum o saradnji Vojvodine i Republike Srpske koji je, čini mi se, uspeo da zaživi na praktičnom planu i nakon potpisivanja sporazuma imali smo čitav niz akcija u oblasti kulturnog, narodnog stvaralaštva, u oblasti privrednog razvoja, povezivanja ljudi, lokalnih samouprava, stvaranja zajedničkih programa i svega onog što je taj sporazum i predvideo. Dakle, on nije ostao mrtvo slovo na papiru i ponosni smo što gotovo svakog meseca možemo da vidimo rezultate njegovog provođenja na delu. Nastavili smo sa mnogo izdašnijim finansiranjem pomoć našim institucijama u Mađarskoj, Rumuniji. U Rumuniji smo recimo obnovili rodnu kuću Dositeja Obradovića u Čakovu, u zajedničkim snagama pokrajinske vlade i Ministarstva kulture. Bili smo veoma aktivni i u delu gde na teritoriji Hrvatske u pograničnom delu žive Srbi u Vukovaru, u Osijeku, u 2 županije na teritoriji Hrvatske. I po prvi put, na što sam veoma ponosan, pomogli smo i naše srpske institucije u Crnoj Gori. I zaista u protekle 3 godine smo najviše delovali na tom planu. I sada kada pogledam iz kojih sve zemalja dolaze učesnici ovog skupa, onda zapravo mogu da kažem da nismo dovoljno radili, jer imamo i sasvim sigurno potrebe za učešće u važnim projektima očuvanja naše baštine, uopšte bitisanja srpskog imena i na teritoriji Albanije, Makedonije i svih ovih drugih zemalja gde nismo bili aktivni, ali ono što će možda ohrabriti i učesnike ovog skupa i sve one koji učestvuju u programima i projektima i koji svojim bićem usmeravaju razvoj naših organizacija u ovim drugim zemljama, jeste da razmišljamo o uvođenju jedne posebne uprave u administraciji pokrajinske vlade koja bi se bavila samo pitanjima razvoja i potreba Srba u ovim zemljama o kojima sada i govorimo. Verovatno će, ukoliko se i konstituiše pokrajinska vlada u narednih nekoliko dana i nekoliko nedelja, već od januara zaživeti taj jedan koncept gde bismo mi formirali posebnu upravu koja bi se i u okviru naše administracije bavila ovim veoma, veoma važnim pitanjima. Moramo da budemo potpuno jasni. Vladika Rade je rekao da će borba biti neprestana i zaista ovo je neprestana borba i pogledajte, decenijama i vekovima unazad zapravo, a to će tako biti i u budućnosti, moramo istrajati na povezivanju, na zajedničkim programima i planovima, na jedinstvu srpskog naroda, na očuvanju naše baštine, na borbi za naš jezik, za naše pismo, za našu samobitnost, za naš identitet, za naše jedinstvo, za naše zajedništvo. I možda se i ne nalazimo, možda se zapravo nalazimo na najboljem mestu u matici, koja tu misiju nosi još od 1826. i koja zapravo jeste i temelj kada govorimo o ovim pitanjima o kojima će i danas biti reč. Nekada ćemo u toj borbi, opet kao što vladika Rade reče, biti suočeni sa možda izazovom da nešto
ne može biti, jer on je rekao neka bude borba neprestana, neka bude što biti ne može. Tako nam se činilo u Crnoj Gori da ne može biti da će Srbi iz Crne Gore, i pripadam Srbima iz Crne Gore, pa mi je to stalno na srcu i u mislima, da će uspeti da se izbore za jedan važan korak, na početku samo korak, u preokretu stvari kada je reč o jednoj neverovatnoj istorijskoj, društvenoj, ako hoćete, i svakoj drugoj nepravdi, da zamislite Srbi u Crnoj Gori ne mogu za sebe da kažu ko su, šta su, i ne mogu da jednostavno jedan viševekovni kod i viševekovnu snažnu misiju koju su vodili i danas predstavljaju. Zato kroz te velike njegove zavetne reči vladike Petra II. Treba uvek da se podsjećamo na to da smo, čini mi se, nedovoljno, ili mogu tako da kažem, ne previše fokusirani na te teme. Često nas opsedaju ove dnevne teme ekonomije, teme koje se tiču opstanka ljudi, druge dnevne ili neke društvene teme, ali ove najvažnije, koje se neprekidno ponavljaju kroz čitav život našeg naroda, teme opstanka i teme očuvanja identiteta, uvek će biti na dnevnom redu, i sa mnogo više energije im se moramo usmeravati i u budućem vremenu. Želim da vas pozdravim na kraju, da vam kažem da računate na mene, na nas. Mi ćemo uvek biti uz naš narod, pomagati tehnički, finansijski, organizaciono, jasnim stavom i jasnim opredeljenjem za sve naše ljude i za sve naše projekte u svim zemljama iz kojih dolazite. Hvala.